25 godina od smrti legendarnog pevača i Boema. Svi su ga voleli, svi znaju njegove pesme. Organizacija sada najavljuje da će bina biti uređena poput kafana u Skadarli gde je on pevao, da će na koncertu učestvovati oko 20 najvećih muzičkih zvezda sa prostora bivše Jugoslavije. Tim povodom u goste smo zvali Novicu Zdravkovića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan. Dobro jutro i dobrodošli. E sad, to je čovek nekako čija muzika živi, iako njega nema. Te pesme se vi vole i te pesme su potpuno vanvremenske. Ali kada se osvrnemo sada na taj period koji je iza nas, ovih 25 godina, mnogo, ali je brzo prošlo. Brzo je prošlo, eto, ja imam tu privilegiju da ću... Samo ćete staviti lepo mikrofon. Ja imam tu privilegiju da ću i ja sa svojim sinom otpevati dve pesme tamo, ništa više i ništa manje od ostalih. I to je mnogo važno što će se obeležiti tih četvrt veka Tome Zdravkovića. Hrvati su divno prošle godine napisali da je to najveći kafanski pevač balkanski i da je jedini koji je napravio jednu kafansku muziku. Čega se često setite kad je reč o Tomi? Ja se mnogo toga sećam i uvek se sećam njega. On je živo jedno, ne 200, on je živo 1000 na sat. Ali je i bio užas, previše kreativan. I to je najbitnije i nije slučajno što je Toma Zdravković i danas takav. Mi imamo sijaset takvih kompozitora i takvih muzičara koji će ostaviti za sobom, da nije njih. Dobro, ali on bio, ali on je poseban. Da, poseban je bio. Šta je to kod njega bilo tako posebno? Je li bio vredan? Je li to neki dar od Boga? Ne, to je od Boga. On nikada nije ništa kalkulisao, on je samo živeo za muziku. Kako je pisao pesmu? U kojoj atmosferi je pisao pesmu? On je samo pisao istinu svoju. On je sve svoje doživljaje pretočio u priču. A šta je njemu bilo važno? Koja je bila njegova istina? Njegova istina je bilo njegovo okruženje. Tu svake noći je on imao svoje noćobije, bitisanje, umeo je da se najlepše i najbolje se udvarao lepim damama i to je imao je stila neviđeno. I to je sve prenosio... Zamudičari kažu da je važno da razumeju ljude, da kad mudičar pogleda čoveka, da mora da zna iz njegovog pogleda, pročita kakav je taj čovek, šta hoće, šta voli, šta ne voli. Ja pa obično je bio tako, ono je bio i filozof. I tako i prilazio, znate, ljudima nije već sa svakim druženjem, on bio budala, nije bio pijanac, znate, iz bifeja nekog. Nego je bio Boem, stvarno, sa jednim velikim stilom. Damama je uvek donosio cveće, kitio i stalno im je A dame su ga volele. Dame su ga obožavali. Iako je, oni govorili da je Toma ružan, meni je bio nekako, meni je bio brat. Znači šta kažu žene? Pa žene su ga volele. Muškarca nije ni najvažniji fizički izgled. Tako je, tako. A kako će izgledati sam koncert? Ko će sve da učestvuje? Pa ja ne znam, broj, znam da je veliki broj, bit će, da ne sad, da ne pominje, pa nekog zaboravim, nego da se ne uvrede ljudi, znam da je... A i dolazi će kod nas u program. Oni će biti tu u programu, pa ćete vi sa njima pričati, u svakom slučaju, svi su voleli da se druže sa Tomom Zdravkovićem i svako će od njih kazati da je imao toliko tih pijanih noći, dočekane zore i tako, i da se... To je čitav život. Koju vi pesmu njegovu najviše volite da pevate? Pa da budem iskren, ja sve pesme njegove volim. Stvarno, on ima tako sadržaj, toliko divne tekstove. Uvek je vodio računa da ta pesma mora da ima tekst, da ima priču, da ima sažetost, početak, kraj i da bude emocija. I za ovo jutro ste od tri njegove pesme, vi ćete napraviti jednu. Tako, od tri pesme napravit ćemo Nino i ja. Jednu pesmu. Uživo ćete to pevati? Ja. Potrudit ću se, mada je sad, ja noća sam za glavu, morao sam da odradim, pa došao ujutru, ujutru je najteže pevati. Ali kako ću... Koliko je Toma takvih jutara imao, a? Pa dobro, da Toma je, pa nije jedno, on je vezivao, to on je u nizu, ta jutra imao. Nije kući dolazio. 28. septembra, Beogradska arena, biće jedna velika kafana sa najpoznatijim izvođačima
sa prostora bivše Jugoslavije. Dakle, svi na jednom mestu pevaju u čast Tomi, pevaju njegove pesme. Ja bih pozvao sve kolege za one koji nisu, koji neće moći, recimo, da otpevaju po nešto, ali je red da budu tamo u hali, jer to je isto, sasvim je svejedno pevao ili sedeo bio na koncertu, on je tamo i Toma će ga vidjeti od ozgu. Evo, dok se vi ne pripremite sa svojim kolegom, mi ćemo da odemo do Milana Lilića i do Dejane Šćepanovića, oni su učenici prve privatno ugostiteljsko-turističke škole, a njih je doveo...